Što me nikad nisi voleo, da bi me držao za ruku i odveo na more, u neku daleku luku, da me hraniš prstacima, da za mene... Dom kulture pripremio je sadržajan program za ovogodišnje Pirotsko kulturno leto i u izboru tih programa vodi računa o publici koja ih prati. Da je gostovanje Mirjane Bobić Mojsilović u Pirotu bio pun pogodak, potvrđuje zainteresovanost Piroćanaca da uživa u poetskom muzičkom programu pod nazivom Obećao si mi. Avgustovska vrelina nije sprečila publiku da uživa u poeziji i muzici. Mirjana Bobić Mojsilović kaže da se rado vraća u Pirot i da joj je žao što nije uspela da ugrabi još koji dan za boravak u našem gradu, kom se rado vraća. Ističe da joj je susret sa njenim čitaocima i tekako važan. Mnogo. Mislim, stvarno ja dam cijelu sebe, ali brate, i dobijem tako divnu i fantastičnu energiju i to mi uvek potvrdi da ništa nije bilo uzaludno od svega što ja radim. A kao što znate, ja putujem 25 godina i u mom životu se ništa nije promenilo od prvog dana, od moje prve knjige do danas, kad imam toliko bestsellera i prevoda u inostranstvu i serija i poezije i pozorišta, sve je isto. E, to mene čini mladom. Ne mrzi me da putujem. Naprotiv, strašno se radujem. Uvek mi je to nekako dragoceno nešto. Kaže da je posebno zadovoljstvo videti u publici mlade ljude. Granica se pomerila i to je moje, to je stvarno neverovatna stvar. Ja ne znam da li to ima još neko od pisaca. Da kad sam pre 25 godina počinjala s mojom književnom karijerom, to su bile uglavnom devojke u najboljim godinama, a sada su to naša deca. I to je, znači imam drugu generaciju čitalaca koji iz početka iznova čitaju moje knjige. To je fantastično. To znači da, kao što sam uvek govorila, moje knjige, moji romani, moja poezija, da to nema rok trajanja ko sardina, nego da će biti i već jeste evergreen. Uz poeziju Mirjane Bobić Mojsilović i recepte za srećan život, publika je uživala i u muzičkom izboru gitariste Srđana Đorđevića i duo Dima Đore, koji čine bas bariton Marko Milisavljević i pijanista Milan Jovanović.